kako se štradite. Sada ćemo da igramo za trio Fantastico and Friends Bundesligu. Da vidimo šta gde kako da pomognemo našim drugarima. Da što bolje prođu naravno i da što više followera prikupim. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TASFD, ako vam treba trener šaha, sekundant, za vaše partije, za pripremu partije, i tako dalje, i tako dalje, sa igraču vaše ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasfdn@hotmail.com. Da, moram samo da vam kažem jednu lepu vest, došao sam do 300 subscribera, da kažem čoveka koji me subscribeo na YouTube-u, i to moram da podelim s vama, i 130 na Twitchu. Do neba vam hvala, evo, 302, hvala puno svima, hvala vam do neba. Molim vas, podelite da što više ljudi dođe na moj kanal, da što više ljudi čuje za moj kanal, i tako dalje, i tako dalje. Znači, nadam se da ćemo vrlo brzo dođemo 350, 400, 450, 500 ljudi da me subscribe-uje. Nadam se da ću na Twitchu da imam na stotine i stotine novih ljudi, tako dalje, tako dalje. Do neba vam hvala svima, hvala vam puno. Dobro, idemo dalje. Znači, rekli smo, igramo na League Chessu za Trio Fantastico and Friends Bundesligu. Čekaj, stani da protiram, gde ćeš zemljače prepodne. Domi 3-9, dobro večer gospodine. Dobro večer gospodine, ja nisam gospodin, ja sam doktor. NM Vrebac, samo napred neki, hvala puno druže, dobro došao na stream, poštovanje, kako ćeš te radiš, tako bliže šire gore, da, levo desno. Čekaj stani, gde ćeš da protrljam sunce ti, pozdravim. Čekaj malo da se umijem, pre podne, malo po podne, idem gore, idem dole, mene leđa ne bole. Doktor gospodine, ja nisam gospodin, ja sam doktor, veliki doktor, 190... So 108, sunce ti poljim. Misliš da nisam lep, a? Sam ja postao doktor na lepotu, šta? Nisam lep. Fen, češalj, papilotne, sada spremiš. A šta ima to cokova? Pivo! Živjeli? 10, 9, 8, 7, 6, evo, sudija svira početak. 5, 4, 3, ajmo, sudija! Jaj, pa nemoj! Ću da puca sada. Ajmo da vidimo. Čekaj, stani, ne vidite tablo. Okej, samo malo. E, to je to. Što je ovo? Welcome to stream, sir. Napali me odmah, ko Nemci 41. Čekaj, stani, nisam još ni ušao u kuću. Što se kaže, zemljače i zemljinaca. Neki je burgija, čovjek igra s LG5. Ajde, nabodi mi D5. Neće, zemljače, ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Naravno, pokušam da ga prevedem u Volgu. Ako odigra D5, B5, naravno, zemljače. To su pozicije koje sam ja igrao 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54, da ćeš, te ja odvedem u pozorište i ti kupim kokice, kokice na prodaju zemljače, kokice. Šta je ovo sunce ti poljubim? O, ako te upita neko, šta sam ti bio ja prepodne? Reci mu, prijatelj, samo... Ne mora sve da znam. A u zemljače ovdje će da zagrmi za sve pare. A, bez kokica ništa. Pazi, ja da ti kažem. Neću da te lažem. Sada znajte sve. Vidi kako zemljak stoji. Pa nemojte. Neće tebi deki ništa. Veruj mi. Veruj mi, zemljače. Neće tebi deki ništa. Prepodne. Čekaj, vratim tu pa tamo. Vratim vamo po namo. Pa dobro, vrati se, neno. Vrati. Mami i tati da se vratiš. Šta je ovo sunce ti poljubim? E6-ica u tikvu, LG5, F6, G6. Ne sviđa mi se. Ma ja ne znam kako da ga napadnem. Vidiš da čovjek hoće da me vodi u pozorište, da mi kupi kokice. Čekaj, stani malo prijatelju, malo sam u problemu. Neko može da prati modu, a ja nemam para ni za vodu. Prepodne. E6-ica i kad pojede skakače F5, neka ludačka pozicija, ali dobro je ti. Hojde, moram malo da napravim galamu neko ovde. Ovde nešto nije u redu s ovom pozicijom. Pazi da ti kažem, neću da te lažem. Imam nekih problema ovde, pazi. Moram da ti priznam, prijatelju, da imam nekih problema ovde. Prepodne, pazi. Jaj, pa nemojte. Moram da ga nekako, znaš ono, gore, dole, levo, desno. Moram malo da ga čačnem. Biće lepo ovde, sunce ti poljubim. Nismo još ni krenuli, čovjek hoće da me vodi u pozorište.
Pa dobro, šta da radim, brate? Od kad te sretoh, ja nema Miru Škorić, pojedem na šesticu. Pojedem ja, prijatelju moj, na šest. A im visim tu. Visim tamo, visim vamo, visi tebi, visi meni, više tebi nego meni i tako dalje. Možda ga četvorica. Možda neću. Šta odigrati sunciti poljevim? Ne sviđa mi se F6, zemljače, ne sviđa mi se F6. U problemu sam, prijatelju moj, u problemu! Mislim na G5, šta ću dobijem? Znači, kleo se kleo, da me je voleo! Pa, teo, nek to moram F6, sunce ti poljubim, stojim kao luster u radnji, brati. Kao luster u radnji stojim. Da li mi veruješ? Da li si to ti, ženica? Vidi kako stojim, sunce ti poljubim, na punjenu tikvu ličim, sunce ti poljubim. Punjene paprike, zemljač! Ima da me matira, sine, za sve pare. Pazi, ovaj se uopšte ne zezam, pazi. Pazi da ti kažem jednu stvar, a to su dve stvari. Ovaj se zemljak uopšte ne zezam sa mnom, prepodne. Čekaj, stani bre polako, prijatelju. Navalili na mene, kao da sam neprijatelj, sunce ti poljubim. Kao da sam neprijatelj, ljudi navalili na mene. Dobro? Dobro, drži vodu da gosti odu. Čovek je sve pojao, sunce ti poljubim. Šak ti je, zemljače? Pa ne, Dejane, pa idem tamo, neću, idem vamo. 25 sekundi, ovo mi čini kao da je inženjera, kao da je tehničar. Znači, pazi da futbol ja ne mogu da pipnem, to naš već, nije fair. Nije fair, nije fair, daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher prepodne. Ima ovde, naravno, izgubljena pozicija. Naravno da je tehničar, čista tehnika, ljudi moji dobri. Znači, da još jedan tehničar, još jedno džubre tehničarsko, ali dobro. Ali dobro, da! Da te vodim, da te vodim na vašar, da potrošim silne pare, na zlatne haljine. Haljine ću da ti kupim, haljinu ću da ti kupim ovde. Kupit ću ti haljinu. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Nudim ti remi, nudim ti remi prepodne. Nudim ti remi prepodne. Nudim ti, mati, dobro. Tehničar, tehničar, dobro. Dobar tehničar, dobro. A dobro, ako ti tako kažeš, ajde da ti verujem, zemljače. Ajde da ti verujem, joj. Jaj, pa nemojte. Ajmo, zemljače, welcome to stream. Ajmo, zemljače. Ajmo, zemljače. Da vidimo šta, gde, kako, karo, kam, naravno. Igrano mnogo puta, ideja, planova. Naravno, gospodine, može ta ideja. Kad nabodem E5, vrišta će, zemljače. Vrišti ćeš, prvi deo. Šah ti je, zemljače. Tri šaha, korner. Vrti levo, vrti desno. Neću, neću, dijamante. Šah ti je, zemljače. Gde ćeš? Rolovano veliko, prvi deo. Baj data se. Pa nemoj. Čekaj, stani da protrenam. Čekaj, stani, gde ćeš? Šta je ovo, sam ti poljubio? Stražila si sve, sve sam ti dala, tebi reći ne, ne, nikad nisam znala. Jaj, pa nemoj. Ovde ću da te vodim, zemljače, u bioskop kad poodigram Top Gear 8. Biće čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, čik, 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 pogodi. Pa nemoj. Čekaj, stani da protrene malo ovde, ladno sunce ti poljubi. Jaj, još malo, još jedno. Ipak sam ja doktor za neke pozicije. Prepodne, pazi. Znači, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, dimba, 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 tumba, tumba. Ajde, zemljače, baci tu kantu. Vidiš što uradi zemljaki. Ti misliš da sam ja postao doktor zemljače na lepotu? Ha, ha, Bruce Lee, malo jače Tarzana, prepodne. Baci. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijednu nisam tako voleo. Jaj, pa nemojte. Karokan, baj data se. To zapamtite. Kada krenete da radite karokan, setite se mene. Seti me se jednog dana, zaboravi prošlu tugu, javi mi se nasmejana. Jaj, kao drugaru, pa nemojte. Pazi ovo, stroši tu kantu, zemljače. Baci to u džubre, zemljače. Baci. Na kraljev glas kakač G4. Neću, neću, dijamante, suvo zlato. U 17 poteza fide majstora. Pa ne, joj, pa nemojte. Pokažem ja ljudima, zašto sam ja bre doktor bre, zašto sam doktor bre. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi... Idemo, trio, fantastiko. Gde sam ja, nisam prvi. Pa da li je moguće da nisam prvi bre? Pa da li je moguće da nisam prvi? Moram da se popnem na planinu, ne vredi. Ne vredi, idemo, zemljače. Ma vuci, zemljače. E4 je
Da, drži prši levo desno, kažemo Filidor neki. Nije više pa čovek igra brzo. Znači da zna, prepodne. I jaoj, si vidio Patuljka? Pa ovde ako te ne matiram zemljače, nigde neću. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo, prepodne. Au, pa G4, G5, pa nemoj. Tako je, prijatelju moj. I sad, Dejane, kako te Bog dao, a dao me Bog, pazi, a dao me Bog. G4, G5, trpa i ide, paje, ide raja, ide vlaja, ide gaja. Uzmi ovde, molim ti. Ne daj da te ljubi on, jer ti si život moj. Pazi, tu i G5. Pa ja ne znam, brate. Nikad te niko voleti neće, ko što te volim ja. Ana, Sanja, Jelena, Jovana, Tijana, koliko ih ima, brate? Bilo je mnogo ženica prepodne, pazi. Mnogo ženice bilo prepodne. Joj, pa nemoj. Čudo, kad te dovatim, sine, kad otvorim HIG liniju, pazi, ni advokati ti neće pomoći ovde, pazi. Ni dva advokata, zemljače, gde si bio rani? Pazi, G6-ica, ovo je za publiku G6, ili pak ne. Pak tamo pa vamo, pa o, idem gore pa idem dole. Čekaj bre, ovde ako te ne matiram, neću nigde. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, jaoj, pa nemoj. Pa šta je ovo, crni sine, visiš tu, visiš tu, visiš tu, visiš tu, hajduci uskoci, samo sruši. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijednu nisam tako voleo. Jako lepo je, ovo je, da kažeš, čovek sa stilom, pazi, ovo je čovek sa stilom, brat. Čovek sa srca dva, verujte to sam ja, kod mene može sve, ja idem peške. Vidi ovo, šta radi zemljaki. Pa ovde ako te ne matiram, zemljače, grecko i micko. Pa, jaj, jaj, a si vidio Patuljka? Šta radi ovaj zemljak je? Nikada me život milovao nije. Čekaj bre, hoću ovde, hoću tamo, hoću vamo. I čovjek igra dalje, eto. Igraj mala, ne stidi se, pomračina, ne vidi se. Dođi, dođi mala, da ti uzme meru. Jaj, veruj meni, starome, Schneideru. Će da poca kad je šestica u tikvu, prvi deo. Ajmo zemljače novu, ajmo prijatelju novu. Nemoj da ljudi gledaju, ipak sam ja doktor, zemljače, doktor. Imam veliki problem u životu, mala klešta. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Ako te upita neko, šta sam ti bio ja? Grčića Milenka, prijatelju, tako te volim, kad si Grčića Milenka bez broja, prvi deo. Čekaj, tu ću da nabodem. Čekaj, prijatelju, ovde ću da ti nabodem, pa makar plafon padu. A i na kraju će, koliko je vidim, da padne plafonjerka, jaj, pa nemoj. Šta je ovo, sunce ti poljubim, Dejane, šta je ovo? Kako da ga odvedem u pozorište ovde, da ostanemo drugari i drugarice, i prijatelji i prijateljice? Skakaš D5, mi se sviđa da te vodim na more, da potrošim silne pare na zlatne sandale i svilene marame. Možda dama F3 čak dolazi u obzir. Možda dama F3 dolazi u obzir. Hoj dama F3, hoću Olka 6. Malo sam se zbunio, znaš, malo sam se zbunio, malo me čovek zbunio. Ja sam ovako po prirodi, zbunjive prirode. Pa je LG5 kad nabodem, sine. Prijatelju moj, koji ti od cipele broj? Ne. Nikada me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Samo jedna žena, samo ljubav njena. Baci to u kantu. Čik, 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 pogodi. Kad ovatim kako puca, vrate. Pazi, daćiš mi šah, zemljače. Imaš pravo, prijatelja. Kako se pomerim, nim da ćeš. Od kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, jer imaš ljubavi 100, 100, 100, 200. Dođi, dođi kod Deki. Ma neće tebi Deki ništa, veruj mi, et.
da si moja devojčica živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko kravica bi živela noću. Dođi ko neki zemljači, pa moram da ti dam tu, pa ovde, pa tamo, pa se vratimo vamo. Što uradi zemljak? Sunce ti poljebim, što uradi zemljak? Čekaj, visiš ko luster u radnji! Čekaj bre, zakucaj ga, Dene! Jaj, dao sam, dam mu džabe, jaj, dao sam, dam mu džabe. To je, uzmi Dene džabu, da... Uzmi Dene, uzmi, uzeli te u vojsku, te uzeli da bog da Dene. Čekaj bre, visiš ovde. Nemoj da mi ispadaš bre, nemoj da mi ispadaš, sunce ti poljubim, ispadnu to. Totalno dobijenu poziciju. Totalno dobijenu poziciju, bacio bi ga kroz prozor, bi ga bacio, brate. Da li je ovo moguće, da li je ovo realno, brate? Da čovjek, miš me zeza, eme zeza Kurta, eme zeza Murta je. Pa strašno, brate. Znači šta sam uradio, demolirao sam ga kao staru kantu. Brate, meni nisam dobio partiju. Strašno, brate. Ovo je skandal, brate. Majke mi moje rođine, ovo je skandal, brate. Ajmo dalje, brate. Igramo za Trio Fantastico and Friends na lichess.org za naše drugare, da vidim, pomognemo malo. Uđi u zmaja, zemljač, uđi u zmaja, uđi u zmaja, uđi u zmaja, da te vodim na more, da potrošim silne pare. Skakač G4, neće skakač G4. Na zlate sandale i silene man, i mala malena, srce si mi zavela, i mala malena, srce si mi zavela. Vidi šta radi zemljaki. Pazi, zemljak igra pre move, javite. Pazi, zemljak igra pre move. Da li si to ti? Da li treba da igram turnire? Pa trebalo bi zemljače da baci neki turnir pre podne, jednog dana i popodne. Da, naravno, nadam se da ću moći da igram. Naravno, prijatelju, vidiš da sam luster sistem, prvi deo lusteri na prodaju, zemljače. Lusteri, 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 navali narode na lustere. Dobro večer, kolega, šta imate od sokova? Pa pivo, Serbian DAVG, dobro večer, druže, dobrodošli na stream. Molim vas, zapratite naših drugara, dobar drugar. Čekaj bre, Grečko i Mičko, zapratite ga, Laufer se potpisao na YouTube-u. Nema mi da ga neko nije zapratio, nema mi da skinem kajiš, pre podne, naravno. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Hoće čovjek da me vodi u pozorište. Možda i hoće da me vodi u pozorište. E5. Šta je sa E5 i skakač E4? Tu baciš odmu kantu. Možda ima ukrad B1. Možda ajde promenimo dame, ja sam za. Ako te upita neko, ovaj malo koristi mašinu, malo naš ono, malo pušti, pa ne pusti. A naravno, zemljače, skakaš D5, ću da te vodim na more ovde, brati. Dama A7 i C3, ti lupim bananamena Franklina jednog. Jednog bananamena Franklina, zemljače. Takođe dama A3 može. Dama F2. Takođe i C3. C3 tu, pa valjda neće pasti taj sunce ti poljubim. Šta bi mogli? Pa mogli bi, zemljače, šta god hoćeš. Čekaj, stani, malo sam u problemu. Malo li koristi engine, malo više. Čekaj, zemljače, malo sam u problemu. Stani malo, molim te. Stani, stani mala ti, ja ću te u pozorište voditi, prepodne. Da li bi mogli da igramo? Naravno, zemljače, s tobom uvek, zemljače, ti si dobar lik. Naravno da može, zemljače, i prepodne, i popodne, i naravno, brati. Naravno, zemljače, naravno, pa gde si ranije bio to da mi kažeš doći da igraš protiv mene, ovakvog čoveka, prepodne, ali samo prepodne. Da, pa dobro, daće Bog, brati, daće Bog, jaj, pa nemojte. Ima da puca kad dovatim, znaš ono gore dole, znaš one moje fazoni fore. Hvala puno, dobroveče Denise, dobro došli na stream. Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi... Pazi, nikad jači nisam bio, samo da ti kažem. Nikad jači nisam bio, zapamti to, brate. A igram šah, pa da kažemo, jedna godina, dve godine, tri godine, četiri, 44. Nema na čemu, gospodine, uvek ste dobro došli na stream. Dovedite i drugare i prijatelji, poznanike, komšije i rodbinu, sve dovedite na stream. Da bude 1000 ljudi na streamu, 2000 ljudi, 3000 ljudi, 5000 ljudi, 100.000 ljudi. Ha, nemoj. Čekaj, stani, protiram. Malo znaš da mu ga daš ovamo, po namo, pa idem gore, pa neću tamo. Pa znaš već kako ide, znaš već kako ide, nema šta da ti pričam. Čik, čik, čekaj da protiljam malo, to ni polako, ovdje bre neka ladnoću udarila, ojoj, pa nemojte, nemojte. Šta uradi zemljače, skakač F6, hoću da te matiram tu, mnogo brzo prepodne. Skakač F6, šah, tu, nema mata, ima mata. Skakač F6, skakač F6, dama F7, skakač G7, top G1, visiš tu, a ima LE8, da mi se zgrči, zgrčko.
Zanimljivo. Aj kraljice 2. Aj kraljice 2. Da, za mu ne dam neke heduki uskoke. Malo sam možda ustro motku, priznajem. Pristajem na sve. Samo LC2, pa ne mogu LC2. Vidiš da zemljak da mi da mati. Vidiš ti zemljače da ono će da me vodi u pozorište ovde. A ne vidim. Čekaj, pojedem ovde. Kad pojede, stanem ovde i baci odmu kantu. Baci lesven iz reku, ja ne mogu to, posle tebe nijednu nisam. A, jasno, jasno, nisam vidio, izvini, zemljače, čekaj, stani polako, prijatelj, idemo na pivo, čekaj, stani polako. Pa ne, ti go vodim u pozorište ovde, ima da zagrmi ovde. Ima da zagrmi zemljače pred tvojom kućom, ne samo pred mojom. Od kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja mene opija. Naravno, prijatelju, naravno da mora da te sere, ceo život da te sere za sve pare. Zašto ih sere toliko da mi je znati? Skakač B4 da te ja uterasira malo, a? Ne mogu skakač C7. Tako i ovde. Ne, Dene, ne, Dene! Nemoj da me matira, brate. Nemoj samo da me matira. Skakač F4 prati da me matira. Da li je moguće ovo? Brate moj rođeni, pa baci se Dene, s mosta se baci. Sunce ti poljubim, ludo. Šta odigrati ovde? Sunce ti poljubim, Dene. Nemam potez, brate. Nemam potez. Da li je moguće da nemam potez? Da li je moguće da nemam potez, brate? Opet preti ovdje. Ma teraj se, bre, zemljače. Igraj, bre, vozi, bre, samo. Što je ovo, sunce ti poljubim? Mu dao mi jedan šahu. Da još jedan da mu dam, brate. Možda mi je želim brato tetke. Možda mi je želim brato tetke. Ima mata, ima mata. A u koje inženjera, sunce ti poljubim? A u koje inženjera? Sunce ti poljubim, koji engine čovek? Koji engine čovek, sunce ti poljubim! Čekaj bre, čekaj! Evo me ovdje, moram da remiziram. Moram da remiziram, ali da pitam babu. Ajde pitam babu, ajde pitam dedu, ajde pitam babu. Ajde pitam dedu, ajde pitam babu. Ali mali skjer! Idemo na vatromen, zemljače. Dođi kod Ekija, brate. Idemo, trio Fantastico and Friends. Idemo, zemljače. Gde sam ja, brate? Ma nema me, u 200 me nema, jete. Aleksi 343, hvala puno, hvala puno. Idemo dalje, brate. Ma tebi ću clearing Berserk, zemljače, glati, jete. Welcome to stream, sir. Čik, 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 pogodi. Šta mi trebaš? Lepotice grada. Čovjek razmišlja da li da mi udari Berserk. Prepolovi ga, zemljače. Prepolovi ga. Neće, zemljače, nećeš. Naravno, Karo Khan. Malo pre bila jedna lepo Karo Khanu, kao što ste mogli da vidite, u 15-16 poteza, kako sam dobio onog fide majstora, pazi čovjek je fide majstor, ej zemljač, sam pre doktor zemljač, kakvi doktori, kakvi ovi, kakvi oni, da ćeš prepodne, samo pitam čovjeka, čekaj, imam pravo da pitam čovjeka da ćeš, ali tako, neću, neću, dijamante, svo zlato, jel ima tu nekih nagrada ako budete prvi? Pa pivo, gde si Dakiša, dobro večer druže, kako si, što radiš i tako bliže, šire, dalje, gore, dole. Evo si mi dobro. Od kad te sretoh, ja nema mira. Ooo, nisam vidio, nisam vidio, nisam gledao bre zemljače. Pa čekaj F6-ica u tikvu. Ne, ne, prvo ovde, pa tamo, pa idem vamo. Znaš kako se kaže? Idem tamo, pa se vratimo vamo. Pa gde ćeš zemljače? Vidi ovo je, zemljače, igramo se na ovoj strani, zemljače, igramo levo, a ti ćeš desno. Tako je, zemljače, Gricko i Micko, prvi deo, drugi deo, koliko delova Gricka i Micka? Pa naravno, naravno, zemljače, tu imaš pravo prepodne, je pet u tikvu, za sve pare. I šta kaže pesma? Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema, prepodne, samo prepodne, samo prepodne. Ajde, zemljače, baci tu kantu, nemoj da se ljudi smeju. Naravno, zemljače, naravno, taj će da uđe u igru oko nove godine. Verovatno oko nove godine. Pa nemojte, nemojte. Šta radi ovaj zemljak je? Pa Gricko i Micko, Srbine. Gricko i Micko. I ja pet u tikvu kad grunem, sine, ima da zagrmi cela tabla, brate. Prepod. A jo, ja sam udario Berserk, ja sam totalno zaboravio da sam u tutnom Berserk. Ja tebe volim, volim ko Boga, a sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti mene ne voliš. Jaj, pa nemoj, i ja pet u tikvu, tikvu je. Odeš li u Venus, odeš li u Venuću, devojko, u Venu bre, direktno u Venu.
ni levo ni desno, nego pravu venu. Šta je ovo, sunce ti bolje? Pa ne znam, mene su rekli u venu. Vidi, hoće čovjek da me prevari, eti. Vidi, ovo hoće čovjek da me varaje. Pa našao si zemljače, koga će da varaš je? Čekaj, stani, pašći mi, sunce ti poljubim. Čekaj, stani da mi ne padne. Čekaj, stani da mi ne padne. Visim na F5. Visim na F5. Vrati se, Neno, vrati! Stojim ko luster u radnji. Pa C5, Dene, valjda. Sunce ti poljubim, Dene, C5, u tikvu mu na bodi. C5-icu. Skakač G6, vrti levo, vrti desno. Čekaj da ne visim. Ja visim na F5. Joj, Dejane, sunce ti poljubim. Dobra, ajde, nema vesi. Ajde, moram da ga vodim u pozorište, mnogo brzo moram da igram, prepodne. I dama je dva, naravno ga sere, naravno ga sere, ali dobro. Ali dobro, totalno figura je izgubljena, pozicija je izgubljena, dao sam figuru džabe. E, moj Dejane, dama je dva, brate. Valjda će da vidi dama je dva, valjda toliko može da vidi. Valjda može da vidi dama je dva. Odeš li u venuć, u veni. Tako je, prijatelju, tako si koko i kokice. Tako se kokaju kokice, prijatelju! Tako se kokaju kokice! Čekaj! Stani da te vodim na more! Viš da sam ja postao doktor! Prepodne! Dobro, visiš tu! Visiš ovde! Visiš ovde! Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru! Veruj, veruj meni, starome! Kjeru! Sam ja kjer ili kjer? Čekaj bre, pojedim ovde! Ide Milanče, ide Milanče i nosi psa sa sobom. Pa nemojte, nemojte. Koliko zemljače dama hoćeš da izvedem? Samo mi reci koliko zemljače dama hoćeš da izvedem. Koliko zemljače dama hoćeš da izvedem, brate? Koliko? 30, brate? Pa ne vidim, vidiš da sam čora, bre. Good game, gospodine, good game. Nemojte, nemojte, nemojte. Au, brate, pa naravno sam doktor, zemljače. Kad ja dohvatim to, vidiš gore dole, brate. Naravno sam doktor, druže moj. Naravno sam doktor, brate. Mislim da sam postao doktor na lepotu, šta? Nisam lepa, fen, češalj, papilotne, ruska partija. Sve da spremiš. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, pa jaj da te krasi skupa svila. Neće šak da mi dajete. Au, čudan čovjek, neće šak da mi dajete. Čekaj, iš odatle, iš, tako je, skloni se, pi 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 pilići na prodaju, pilići na prodaju, visi tu, ne visi, dobro, sad će da visi, ovaj ti jak, zemljače, ovaj ti jak, brate mili, za sve pare, jednoga dana žalit će mnogi što me više nema, prepodne, a dobro, šta reći, ne mogu da budem i tamo i vamo, prepodne, vidi ovaj kako jak. Sad ću ga sklonim, brate. A možda i oću. A možda i... Vidi ovo, brate. Au, brate, mili. Pa ja sam čorav. Ja ne znam. Majke mi, moje rođene, o čemu se radi ovde? Daj da kokamo kokice, zemljače, u knezu. Možda zaradim nešto. Da, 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 da. Ba da, brate. Znači, strašno. Pazi što čovjek igra. Ovo je skandal, brate. Pazi, ovo. Ovo nema na mapi, brate, moj rođen. Pazi, čovjek hoće da mi žrtvuje nešto, znaš. Bože, sačuvaj, brate. Ko sve danas igra šah i kako igra, dobro smo i čitali. Vidi ovo, šah mi dade čovjek. A pojedem džabe, a jeli, hoćeš da me varaš je. Ma nemoj, mama nemoj, molim te. Ma nemoj, molim te. Tako da ja dovatim, bre, zemlja. Vidi, ima čistu figuru manje. I čovjek muti vodu, igra levo. Vidiš, mučenik igra levo. Igra desno, igra i zemljače, igra na lancu, da bog da. Igra i zemljače, igra na lancu, da bog da. Igra i zemljače, i treba da igraš. Vidi šta radi zemljaki. Vidi šta radi zemljaki. Da, izuzetno lepe ideje. Šta je ovo, zemljače, poješću ti i ovog, i onog, i ovdje ću da ti pojedem. Čisto da vidiš da mogu, eti. Čisto da vidiš, zemljače, da mogu i ovog da ti pojedem, eto. Samo da ti dokažem... Da sam ja doktor, ipak da sam veliki doktor, 190 i kusur, prepodne. Uneću, uneću, dijamante, pazi tu, pazi ovde, matovi, bratovi, znaš već kako ide u Srbiji. Welcome to Srbija, gde Murija ubija, gde nema pravde ni za lek, gde samo Bog je sudija, gde sve ima svoju cenu, gde nema ništa u poštenju, prepodne. Vidi ovo, vrati, znači, mada mi da čovjeki. Ti misliš, bre, zemljače, da sam ja postao doktor na lepotu, bre, zemljače moj, bre.
Totalno sam, dama H3, naravno da čovjek ne vidi dama H3, brate. Ne vidi čovjek da mi ubije u 3, dama H3, ele H2 i mat ne F2, brate. A u Dene, šta si uradio, sunce ti poljubim, prepodne. Da, ovo je nevjerovatno što ja dajem ljudima, brate. Nevjerovatno, pazi, da čovjek nema leba 200 poteza, da kažemo, nema leba i ja mu dam leba, brate. Da sam te sreo, pratim tu, da ga ubijem odmah. Neću bre, prijatelju, nikada te ja neću lagati prepodne. Samo popodne, malo ono, znaš. Čak i malo ovdje. Da li je moguće da nemam ništa? Sunce ti poljubim, Dene, da li je moguće? Vidi ova trojica kad krenu, brati. Molim. Pa nisam human, zemljače, nego radim za Crveni krst prepodne. Prepodne radim u Crvenom krstu. Ne znam da sam ti pričao o tome. Možda ti nisam pričao. Možda. Možda i ja sam ti pričao da ja radim prepodne do 2 sata u Crvenom krstu. Neće tebi deki ništa, Veruj mi, da li sam ti ja pričao da ja prepodne radim? Sam veliki radnik, bre, veliki. Vidi, de, šah ti je zemljače, bre, ovde jedan kako me Bog dao. A dao me Bog. Ja dam jedan čičaglišića, čičagliša, čudo od slatkiša. Baci tu kantu, zemljače. Good game, gospodine. Neće tebi ništa. Prevedi ga... A, ne, vodiću te ja ovako preko Ibarske. Opa! Čekaj, gde su moji? Ajmo, trio fantastiko. Pa šta je ovo, sunce ti poljubim? Animalić kjer, brat. Nemoj poslije da se priča po selu da sam najgori od sve dece. Pa možda i jesam. E, čekaj, stani. Ne znam da sam vam pričao. A šta imate od sokova? Pivo! Ajmo, još sat i 10 minuta. Ima da puca ovde. Pa li šta ti deki kaže? GM Grandelius, dobro veče, druže. Pa desi, welcome to stream, sir. Pa nećeš valjda meni da udariš bersek je. Pa nećeš valjda prijatelju moj meni bersek. Ma udari, zemljače. Pivo! Čekaj bre. Stani mala ti. Ja ću te u pozorište voditi. Prepod. Aerolovano veliko. Nijemo kako se velemajstori snalaze u mojim sistemima. Moha 4, H5. Ej, jaj. Ovaj ti velemajstor je malo tupav ovde. Velemajstore, moj dobri velemajstore, ovaj ti je tupav. Velemajstore, ovaj ti je tupav. Baci tu kantu. Samo sruši, brate. Vidi ovo šta čovek uradi, brate. Vidi šta zemljak uradi. Visi tu, visi tamo. Visi ko luster u radnji, igra dalje, brate. Pa dem, gde će zemljače lopatom na LH6 da pojedem, da zagrmi za sve pare, brati. Ako te pojedem dama H6. Top H3, top G3, da li ću tu da ga matiram? To je sad diskutabilno. Ako pojedem ovdje, šta se dešava? Pojedem dama H6. Top H3, top G3. Ajde. Vodit ću te mala na more, preko Crne Gore. Sam bre doktor, zemljače, doktor bre. Doktor bre, sam postao na lepotu bre. Sad ću viš što sam ja postao doktor. Vi ste, gospodine, velemajstor, jedan jak velemajstor, a ja sam doktor, jedan od jačih doktora u Srbiji. Naravno, i za prepodne, i za popodne, i za ujutro, i za uveče. Neću, dijamante, dođi mi velemajstore, da te vodim na more. Naravno, prijatelju, da ti imaš sve, ja nemam ništa. Naravno. Čekaj bre, G5-ica u tikvu bre, tikva.com bre. Tako je, prijatelju. I D5-ica. Čekaj, nemoj da ti padne. Nemoj sad DNA da ti padne. Nemoj DNA da ti padne. Slučajno DNA nemoj da ti padne. Dobro. H6, H7, predaš odmah. Opa. Lepa. Protiv velemajstora. Jedna lepotica grada. A u, brat, šta sam uradio velemajstoru? Dobro, zemljače. Dobro, evo, nudim ti remi. A u, šta sam uradio velemajstoru? Pa, zemljače, budi čovjek, pa daj mi remi, budi čovjek. Vidi ovo, brate, pa da li me zezraš? Razmontirao sam ga kao staru kantu sam ga razmontirao. Au, brate mili. Bravo, velemajstore, bravo. Good game, sir, good game.
A, u, brate. A, u, šta sam uradio? Demontirao sam ga. Sigurno sam imao mat onda negde, brate. Pazi, onda negde sam sigurno imao mat, brate. Ali dobro, nisam imao vremena, nema veze. Teraj, vozi dalje, brate. A, u, brate, mili, šta sam uradio, brate? Sistem K4. Znači, sistemi Brgije, brate. A, u, brate, mili, šta sam uradio, brate? Ovo treba pokazati ljudima kako igrati protiv velemajstora. Nema veze što sam izgubio. Nema veze, brate. Razmontirao sam ga kao kantu, brate. Gospodine, vi ste velemajstor. Ja sam doktor, gospodine. Doktor. Znači, neverovatno, brate. Neverovatan čovjek, brate. Neću, neću, dijamante. Ma naravno, zemljače, ti ćeš levo, ja ću desno. Ti ćeš gore, ja ću dole. Naravno, zemljače, gde si bio ranije? Pazi, gepetica ako zaletio, znaš. Može tu da bude neke pozicije, znaš. Ajmo dalje, brate. Pušto volim ove sa titulom, e, njih obožavam. Majke mi moje rođene, brate. Intermajstore, velemajstore, fidemajstore, njih obožavam, pazi. Majke mi moje rođene, ljude sa titulom, uf, to obožavam, brate. To kad vidim, uf, kao da mi proradi onako svaki mišić, svaki kap, onako znoje energije, kad dohvatim to puca, brate. Čakaj, bre, prijatelju, čakaj da se napakujem sve na liniju. Paja, Raja, Vlaja, Galja, koliko ih ima beše? Ne mogu da se setim. Što je ovo? Vidi, čovjek mi otvori zmaja, brate. Sad ću zemljači da ti pokažem zašto sam ja doktor. Sad ću zemljači da ti pokažem zašto je deki doktor. Sad ću da ti... Ima li koji čete neku knjigu na predlog? Ma kakva crna knjiga, zemljače? Samo chest base, jete. Ma samo chest base, gospodine. Desni klik, namestite poziciju. Tap. E4 ili D4? Ma naravno, isključivo E4. Ma isključivo D. Vidi, ovo sunce ti poljubim. Šta? Šta sam ti ja? Vidi ovo pozicije, vidi na šta liči, na kupus, brate. Vidi ovo na šta, kako stoji zemljak, brate. A u sunce ti poljubim, ovde visiš. Pa dobro, ja ne čitam knjige, ljudi, ja čitam pivo samo. Ako imate pivo, to može. Gospodine... Da, ma naravno, gospodine, sve to može, ako je od... Čekaj, bre. Čekaj, ovo me ovdje. Dobro. Znači, sve može, gospodine, sve može. Znači, slobodno, najbolje savjet kako da napredujete. Samo igrajte, analizirajte partije i mislim da će vam to pomoći. Budite sigurni u to. Samo igrajte. Vidi, ovo sunce ti poljubim, oće tamo, oće vamo. Ovo stvarno je nagomilo. Skaka C3, pojedem i to P3. Bolje, tu mogu da ga vodim u bioskop. Skaka ću. Možda i može. Pazi, možda i može, visi tu. Možda mogu da ga vodim u bioskop. Što je ovo, sunce ti poljubim? Jel D4? Jahoj, pa nemojte. Dođi. Tako je, prijatelju moj. Tako te deki voli kad se grčiš prepodne. Čekaj, bre, da siđem dole da te matiram, bre. Čekaj, stani mala ti, ja ću te u pozorište voditi, prepod. Čekaj, bre, pojedem jednom. I sada kako te Bog dao Dene, hajduci i uskoci, naravno, visiš tu. Naravno da nisam vidio, eti. Naravno da nisam vidio, pa gde si gledao Dene, eti? Ali ima mata tu? Ima mata. Ima mata, zemljak će da me matira za sve pare, eti. Šta odigrati, sunce ti poljubim ovdje. Au, Dejane, šta si dozvolio da te ljudi biju komotkom? Pa dobro, ajde. Moram malo da divljam, brate. Moram malo da divljam, ne vredi. Ne slažem se to ovdje, mislim da treba se igrati online, ali sve o tome, ali dobro je to moje mišljenje. Ja nisam rekao, gospodine, da igrate samo online. Ja samo kažem da trebate da analizirate partije koje igrate i tako sam ja napredovao ceo život. Verujte mi, ja samo kažem. Vaš ideja protiv moje, da kažemo. Nemojte mi zameriti! Što, a vidi ovo, hoće da mi proda ovde. Svi vidu džubre, to će tu da mi prodaje. Kažem, ja igram partije online i analiziram partije. Ja sam samo to rekao, gospodine. Ja ništa drugo nisam rekao. Ja sam tako napredovao mnogo. Ja vam kažem, on iz mog iskustva. Vi ste me pitali, ja sam odgovorio. Tako je. Grčko i mitsko. Znači, nemojte mi zameriti. Vi ste me pitali kako. Ja sam kao čovjek čoveku odgovorio. Prepodne, naravno. Čekaj, pojedem ovdje. Čekaj, ovdje me ovdje. Valjda ću uspjeti da dobijem ovog je. Ovo je žilav sunce ti poljubim. Žilavo sunce ti poljubim. Ne smijem, sklonim damu, dama gdje je mat. Mora da menja.
Da, naravno, probat ćemo i to, druže, probat ćemo, sve ćemo da probamo. Nemoj da misliš da nećemo da probamo, sve ćemo da pitamo ljude kako su došli dotle, kako su došli odavde, kako su došli odande. Veruj mi, pitat ćemo sve, nemoj da brineš ništa. Ide Milanče, bre. Ma ide Milan zemljače. Ne, izgubljena mi je pozicija. Ne, izgubljena mi je pozicija. Pa da li je moguće ovo, Dene, šta se ovo dešava? Sunce ti poljubim. Gricko i Micko! Pojedem. Ide Milanče. Tražio si sve. Sve sam ti dala. Ide dvojica. Ide Milojica. Šta je ovo? Ne! Tako je, good game. Ne znam, stvarno ne znam, ljudi, ja čekam, izazvao sam celu Srbiju, niko mi se nije javio, ja hoću da svi dođu na moj kanal. Welcome to stream, sir. O, Bersek, o, naravno hoću Bersek. Dobro, D4, Skakačev, 6, LG, 5, Burgije. Dođi, zemljače, hiljade partije imam u tome. A nećeš, prijatelju moj, da te odvedem na E5, H6. Dobro. Rolovano. Dobro, C5, sve stoji. Igrano mnogo puta. Moro šah 1. Podar, LC5. B4, jebate, šta je ovo, Dene? Šta je ovo, sunce ti poljubim, Dene? B4 predam odmah, preti. Au, brate, šta sam ja uradio? Ali dobro, nema vezi. Ali dobro, nema vezi. Tu ćeš. LA4. Tab D3. E5, F5. Ajde, Tab D6. Hoću tu. Biće ovo zanimljivo. Da, ali da li je problem žirom neki open? Da. Da. Naravno da planiram neki open da se odigra. Samo da ako budem malo skupio neke parice, naravno ću igrati. Moram da igram što više, naravno. Moram da igram, da hoću da postanem Inter. Rešio sam i to ću da se potrudim iz petnih žila da postanem Inter majster. Jer to mi je cilj, da kažem, u životu. Što je ovo, sunce ti poljubim? Što to, Dene? Pa uzmi na H4 džabe, Dene. Skandal, brate. Uzmi Dene na H4 džabe i preda odmah zemljak. Da, sad će da me ubije ovde, za sve pare će da me ubije. Aj, pomeri se. Pa dobro, drži vodu. Drži vodu dok gosti odu. Drži vodu, Dene, dok gosti odu! Evo, visi tamo, visi vamo. Čekaj. Zemljak igra čudno, jete. Zemljak igra čudno, prepodne! Visiš ti negde. Visiš ko luster! Lusteri! Navali narode na lustere! I pojedem jednom. Evo me ovde. Ej, evo me, moj stari drugovi. Dobio tasev, bre. Da, ne treba, treba mi, vrati. Veruj mi da mi treba. Welcome to stream, sir. Welcome to stream. O, da, ovog sam malo pre obrisao patos. Znači, ovo je malo pre bilo, dobio tasev. Malo pre bilo u 17 poteza crnima, pazi. Malo pre.
U, desi ala, desi ala, desi. Mr. Buba, dobroveče, druže. Desi ala, dobroveče, druže. Malo pre bila lepa, nisi video, jaj. Sunce ti poljubim. Nisi video ala sa Vlasine. Kako je malo pre bila jedna lepotica grada. Desi ranije bio, zemljače, da vidiš jednu lepoticu, brate. Da vidiš šta sam uradio ovom liku. Video si? A, u, brate, mirite. Znači, razmontirao sam ga kao patiku, pazi. Vidi ovo, brate. Vidi šta sam uradio, brati. Vidi šta sam uradio, brati. Vidi šta sam uradio. Sunce ti poljubim, Dejane. Pa da li je moguće ovo, brati? Da li je moguće ovo, brati? Da li je moguće ovo da me ovako ljudi biju komotkom da me biju, brati? Strašno, brati. Majke mi moje rođene je strašno, brati. Ne obraćam pažnju, pričam. Znači, diskutujem nekim pozicijama. A ovo, brati. Strašno. Strašno, brate. Strašno, brate. Visim kao luster u radnji, brate. Visim kao luster u radnji, brate. Strašno, brate. Dajem ljudima i šapam i kapam dajem, brate. Pa, to ti je MK, to ti je FIDE, to ti je FIDE za supu. Ne vidim šta igram, brate. Ne vidim više šta igram, brate. Ne vidim, majke mi ne vidim. Očaraveo sam, majke mi moje. Ali dobro, vodit ću ih na more. Sve ću ih voditi na more, brate. Sve ću vas zemljače voditi na more, to je sigurno, brate. Dobro. Pa je to da pojedem. Da i ovo da pojedem. Da i ovo da pojedem. 2300, ovo je tu negde. Dekiju za IM. Pa pazi da ti kažem, treba mi mnogo! Pazi da ti kažem, neću da te lažem! Treba mi mnogo, zemljače, da postanem doktor mi treba, bre! Treba mi jedno 100, 200, 300, 500 iljada dinara! Čekaj, razvuci pitu. Za intermajstora ti treba 2400, FIDE i 3 norme, da igraš 3 turnira preko 2450. Što je od top G2? Dame G3. Čekaj bre, pojedem ovdje. Oće skakač G4, mada mi da. Oće zemljak, mada mi da. A šta da odigram? Nemam potez, nemam. Nemam potez. E, moji Dejane. A što dama visi 10 poteza, top G2 mat. Da, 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 intervaj 3 norme, da, da, good game. Loše sam odigrao, ajmo dalje. Moram malo da se ozbiljim, brati, da, znaš, malo spustim futbol. Welcome to stream. Dama, visi vi 10 poteza. Znači, ne obraćam pažnju, ali dobro. Ali dobro, moja greška, ovu sam baš loše odigrao, dobro. Karo kan, naravno igrano mnogo puta, ideja, planova i tako dalje. Ovu sam baš loše odigrao. Crveni krst, majke mi moje, brate, dajem kao crveni krst. Majke mi moje, ali dobro. To ćemo sad vrlo brzo da promenimo. Vrlo brzo ćemo to promenimo. Pa, da li je Dobrica? Da. Da, čovjek je Dobrica Ćosić, prepodne. Dobrica Ćosić, prepodne. Sad ću ti hvodim u bioskop sebre, imaju da puca zemljače. Gde su? Ajmo, trio fantastiko im vrenci. Da, moram da se fokusiram malo više na igru, ja se više fokusiram na chat. Ali moram malo da, znaš, da dignem... Gde je nožna? Ena je tamo, a ručna? Evo je ovdje. Evo je ručno, eto. Da, moram da se, znaš, ono, uvati se za tikve, eto. Uvati se jednom za tikvu, naravno, zemljače. Polako, razmisli, odi na pivo. Idem ja po kokice dok ti razmisliš šta ćeš da igraš. Zemljače, odo ja po kokice, nećeš ti skora, brati. Tikva.com, prvi deo. Vidiš šta odigra zemljak. Zemljak igra svoju igru i smeje mi se. Pa, dobro, zemljače. I to ću da ti pojedem, jednoga dana. Ba, no, ništa, mogu skakač G6. Možda skakač G6, možda pojesti i ovdje. Možda pojesti i ovdje pa skakač F5, ima i ta neka ideja. Ima i ta neka ideja. Vodit ću te mala na more, preko crne. Odo ja na pivo, pozdrav druže, pozdrav druže. Idi na pivo, nemoj da budeš žedan, molim te, nemoj da budeš žedan. Šta je ovdje? A mu smrdi iz usta što kaže moj doktor. Da li mu smrdi iz usta, eti? Ma kakva utakmica, ne prati ništa, zemljače. Bitno je da ima za pivo. Čekaj.
Evo me ovdje, doću do Tringelini. Na skakačev 4. Jao, jesi vidio patuljka? Ovaj se zeza sa mnom, e. Ljudi, ovaj se zeza sa mnom! Čekaj, tu pojedem E5. Možda. Možda pojesti E5. Možda tu skakačev 4. Sviđa mi se skakačev 4, tu i tu. O, da si nebitan persona, dobro večer druže, kako si, šta radiš, tako bliže, šire, dalje, gore, dole, i tako dalje. Šta radiš, si dobro, zemljače, ej zemljače, za volanom, samo teraj. Desnom stranom, ja sam ti ja to rekao, dobro večer druže, si dobro, dobro došao na stream. Malo se ovdje grčim, ono, znaš, malo je Grčiće Milenka ulica, malo je gore, malo dole. Da, pa dobro, drži se, ima dana, doći ćeš, naravno, nemoj da ti pišem iz ostanke, razumeš. Znaš da ja to ne volim, da pišem ljudima iz ostanke prepodne. Prepodne, zemljače, da ja pišem iz ostanke. Pa, vidio si, zemljače, vidio si, treba da vidiš. Đubre jedno, haha, pivo. Ha, petica u tikvu, ha, petica u tikvu, zemljače, u tikvu. Prvi deo. Prvi deo tikva.com. Naravno, gospodine, uvek dobro. Naravno, gospodine, pa kako ja mogu da budem? Uvek dobro, gospodine, moj dobri. Uvek dobro. Vidi, ovo sunce ti poljubim. Što je ovo sunce ti poljubim? Ovi se mene ne plaši, je ljudi. Ono, pojedem ovdje. Gričko i Micko! Gričko i Micko! Što je ovo sunce ti poljubim? Mogu ovu partiju da dobijem? Da li ja, zemljače, mogu ovu partiju da dobijem prepodne? Ajde vidimo. Bruce Lee, malo jači od Tarzana, ali oni se znaju. Bruce Lee, malo jači od Tarzana, ali oni se znaju, zemljače. Naravno, zemljače, da mi ne daš da pipnem futbal. Naravno, zemljače, da sam pogrešio. Bravo, Dejane. Bravo, Dejane. Bravo, Dejane. Po, naravno je. Naravno, zemljače. Naravno, zemljače. Ako tutnem dva puta će da predaš. Tutnem dva puta će da predaš. Ako tutnem dva puta, samo pitam. E2 i E1, brate. Brojde, Brusli, brate mili, potepaj gi svi. Ne ide niki da preživi. O, ti ološi. Tamo, brate mili. Dođi kod Deki da te Deki odvede na more. Prepodne, zemljače. Ma neće tebi Deki ništa. Ha, ha, ha. Idemo trio fantastiko, igramo na li čestačke. Dobro večer, neki, ali ide Milan, ide Milan bre, ide Milan, evo i tebi Bersek, nemoj da misliš da neću je. Ide Milan, ide Milan, zemljače, ide Milanče, i nosi psa sa sobom. Ne daj, visi baba, pazi, neće zemljak da uzme. De sad da uzmeš na usku poću, vidiš da je sve poskopelo, prepodne. De ćeš? Au, brati, ide pet u tikvu, zemljače. Pazi, LK7 skakač G5. Ja pričam srpski, ne vredi pričati, brate. Pa, ne vredi pričati, brate. Pazi, ovdje ako te ne matiram, neću nigde, brate. Pazi, čik, pogodi šta mi treba. Ovo se zove lusteri na prodaju, prvi deo, brate. Vidi ovu poziciju. Pa šta je ovo? Sunce ti poljubim, brate. A znaš gdje će, zemljače? A znaš gdje će, zemljače? Vidi još jedan da ti dam, brate. Vidi ovo, brate. Pa levom i desnom rukom, jebeš mi mater, brate. I levom i desnom rukom, brate. E, ovi ljudi se mene ne boje. Shvatio sam da se ovi ljude uopšte mene ne boje, brate. Ne, ja ne znam. Majkim, ja stvarno ne znam. Od muke šta da odigram, pazi. Od muke ne znam šta da odigram, brate. Au, brate, mene. Čovjek i dalje igra, brate. Au, sunce ti poljubim. Čekaj da mi ne padne, ajde mi ne padne, moram da igram nešto. Ajde mi ne padne, moram nešto da igram, brate. Ajde mi ne padne, samo da mi ne padne, zastavica posle. Možemo da diskutujemo, prijatelju. Pa ne! Vidi, čovjek dade damu, čovjek dade sve. Baš me briga, da li imaš love, ja zbog love ne prodajem snove. Vidi šta čovjek igra, vidi ovo šta zemljak igra. Vidi šta zemljak igra, sunce ti poljubim, zemljačko. Šah ti je, zemljače, matiram najbržu gradu, možda i šire, pazi, možda i šire, matiram najbržu gradu, možda, možda sunce ti poljubim, nisam vidio da drži skakač, da drži Magarinjo, nisam vidio, priznajem da nisam vidio, čekaj, stani, zemljače, polako, malo sam u frci, nisam vidio da ga matiram odmah, nisam vidio, priznajem,
nisam vidio, priznajem. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš, čekaj, stani, moram da istrčim, moram da istrčim sa damom. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda prepodne. Hoću da izađemo, zemljače, ću ja da izađem ovde, zemljače. Čekaj bre, još jedno, stvori mi jednu ovde, i ovde mi stvori jednu. I ovde, dvojni udar, visiš ko luster. Matiram najbržu gradu, najbržu gradu matiram, pazi. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Ajmo dalje, znači. I oj, ti meni smiješ, ja tebi ne smijem, idemo dalje, good game, gospodine. Nosi me, vodi me, čik, čik, hoćeš Kraljevo, hoćeš Benoni, hoćeš Volgu. Još uvijek nije, sad je definisano, sad je Volga. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čekaj, čekaj, Gričko. Evo me ovdje. Nosi me, vodi me, skakač G4, skakač E5. Naravno, šalio sam se. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš. Pazi, topa 2. Topa 2 ću zapamtiti. Topa 2 ću, prijatelju moji, zapamtiti kao jak potez je. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš. To B4 kad povučem, samo srušiš tu kantu, samo ovako. Rke, samo baci tu kantu, prepodne. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Pogledaj poziciju, visi tu, visi tu, lusteri.com, nove lampe za stare, nove lampe za stare, lusteri, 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 navali narode. Tako se kokaju kokice, prijatelju moj, sad ću da ti iskokam ovde, sad ćemo ti ja zajedno da kokamo kokice. Pazi, top C1, pazi top C1 među potez, ali ima dama 6. Ćupre, jedno, svi te ovdje ne prevarijete. Dobro? Uzeću ti sve, moja duša je s tobom navikla. Naravno, prijatelju, naravno, prijatelju, da ću te voditi na more i ovdje. Čekaj, visiš tu, visiš tu. Pa nemojte, nemojte. Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru. Veruj, veruj meni, starome, Schneideru. U, brate, koliko lepih. Sunce ti poljubim. Pa koliko moram da pojedem, prijatelju, da bi ti shvatio da predaš ovo, sunce ti poljubim. Neće čovjek da predaje ti. Pa ne moraš da predaš. Ne moraš da predaš. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nemoj da predaš, slučajno nemoj da predaš. Slučajno nemoj da bi mi predao. Nemoj da pomisliš da predaš. Nemoj, ne, nikako. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Gričko, još jedan mičko, još jedan gričko, još jedan mičko. Pa ja me ovdje. Što je ovo, sunce ti poljubim? Što je ovo, sunce ti poljubim? Gričko i mičko, nisam vidio. Gde si, gde ja ne gledao? Gde? Čak takni, ne takni, polako se primakni, nežno dodirni, gričko. Mičko, gore. Da prvo da mu srušim. Tako je, dobio tase, vidimo, brate. Moje igre, bre, samo igre. Idemo Trio Fantastico & Friends. Igramo na lichess.org. Za Trio Fantastico & Friends Bundesligu, prvi deo. Da, pazi, ne, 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 daj, hvala puno, da te ljubi. Kaže, da li se meni čini da Deki bolje igra crnima? Mislim da belima, znaš, kad dohvatim to puca. Welcome to stream, sir. Dobro, naravno ću ti dati Bersek. Naravno je ti. Francuska, naravno, E5. Nećeš, oću E5. Ajmo u teoriju, ajmo u teoriju, ajmo u teoriju, uđi u teoriju, uđi, uđi u svesku, što kaže naš narod. Samo u svesku uđi, samo u svesku uđi, onda igramo dalje. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, pozi F6. Sunce ti poljubim F6. Pa zemljače, ne možeš F6 u ranoj fazi partije da odigraš. Ne možeš, jednostavno, ne možeš, pazi. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Au, brate, vidi ovu poziciju. Da, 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 pa dobro, igram neke svoje sisteme, to ste mogli da vidite više stotina hiljada puta, da kad dohvatim da to puca i belima, a i crnima.
Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Ne znaš šta će mi lovac na tri, malo mi glup lovac na tri, naravno visim ovdje. Naravno. Pogrešio sam, priznajem. Pristajem na sve. Samo kaži, reci šta hoćeš i život tražim. Ma da, Karokan tu, brate, to možda diskutujemo Karokanu. Ako vratim skakače Fija, neki Grčić Milenko. Znači u Karokanu, sine, to kad dohvatim, to ste vidjeli da puca, pazi. Kada dohvatim u Karokanu, nebitno da li imaš 1500, 2500, takođe u Zmaju, takođe u nekim pozicijama, već dva... Dva meseca streamujem, pazi, vidjeli ste kad dohvatim da to stvarno puca, onako muški puca, pazi. Kada dohvatim, pazi. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Naravno, zemljače. Čekaj, ovaj lovac da radi nešto. Čekaj, prijatelju, da ovaj lovac zaradi neke parice. O, dobro. Drži vodu, brate. Šta da radim, dva lovca, a mene će jedan, što mu ženu gledam. Znači, malo sam slabiji ovde, malo će da me razvuče ko pitu, ali dobro, brate. Ako nekako stignem da se prepakujem, nadam se da imam neku šansu. Naravno da će da me vodi u pozorište. Naravno. Čekaj da se pomerim, za početak da se pomerim. Sunce ti poljubim, Dene, pomeri se. Če, mada mi da, sunce ti poljubim. Če, zemljak, mada mi da, prepodne. Mato će da mi da, zemljak. Da, totalno mi izgubljena pozicija, priznajem. Ali možda ja mogu nekako da zamutim vodu. Prepodne, top F2, top F5, da zamutim vodu. Nekako da zamutim vodu, ali visit ću na G2. Imam problem ovde, ovde baš stojim loše. Pa ne ide F6, gde si Al Capone, pa ne ide F6, ja sam loše odigrao, pa ne ide tamo, pa ide vamo, pa zašto je tako, pa otku znam, ne znam. Javite mi, javite. Pa vidim da ide, vidiš da ide, ali vidiš da sam ja loše odigrao, zemljače. Vidiš da sam ja negde ustro motku, što se kaže. Inače, ne ide F6, razumiješ, pravi neke slabosti. Opa, thank you very much, please subscribe me, YouTube channel, DTCS. Pojedem i ja jednom, jete. Pojedem kraljem. Šta si vidio, zemljače? Šta si vidio, zemljače? Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, prepodne, i ne prelazi na levu stranu. Nikako nemoj... Dama G2, skakač G3, dama F4. Dama F4, drži vodu, do gosti odu. Pomeri se. Dama F5, au, skakač F5. Ima da me ubije za sve pare, brate. Skakač F5. Da li će da vidi skakač F5? Naravno da to zemljak ne vidi. Naravno da vidi. Naravno da ne vidim. Naravno da ne vidim, brate, moj rođeni brate. Ajde, isteraj damu jednu. A, dobro, šta da radim kad sam dao sve ljudima, brate. Dajem kao crveni krst, dajem, brate. Koliko ih ima, zemljače? Reci mi samo, prijatelj moj, koliko ih imaš? Izgleda ih imaš mnogo, brate. Strašno, good game. Strašno, brati. Strašno, sunce ti poljubim, strašno. Šta sam ja uspio da... Ne vredi, miš me zeza, imam i... Znači, F6 ne stoji u toj poziciji iz prostog razloga, jer mi daje mnogo, razumeš? Ali, dobro. Lepo je dobio čovjek. Još sam ja stavio bersek, dobro. Ajme dalje. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Molim vas da pratite me na YouTube-u. I DTC na Twitchu, TASD. Ako vam treba trener šaha, analize, baze, priprema za partiju, saigrač u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasevden@hotmail.com. Čekaj, zemljače, ovo će da bude lepa. Nosi me, vodi me. Čekaj, dama C7, visiš tu. Ozbiljno visiš tu, pazi. Da li možeš tako da igraš? Branko Kater me zapratio. Hvala ti, druže moj. Rolovano, brate. Rolovano veliko. Ovdje će da puca. Hvala ti puno, druže moji, preporučujem me svima, dođite u što većem broju na moj kanal da se družimo, poznamo, šalimo, zezamo, radimo i tako bliže, šire, dalje, gore, dole. Šta je ovo, evo, eko. Hajde vidim šta je video, ne mogu da shvatim, ja kad stanem na G liniju, ima da zavrišti ovde, pazi šta ti deki kaže. Veruj, veruj meni, staro me. Pazi, kad stanem na G liniju, zato volim Karokan. Posle kažu Karokan pasivno otvaranje, pa de, pasivno, sunce ti poljubim.
gde pasivno nikad jače nisam stojao, joj ti, prepodne. Kako crno, karo kajam pasivno otvaranje. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije, nije, prepodne. Pozi, top G1, top G8, o sinem, bit će metla sistem, pazi, metla, ako mi dozvoli. Ako te upita neko, skakačka 5, skakačka 4, naravno, moje ideje, šta sam ti bio ja, reci mu prijatelj samo, grečko i mečko, zemljače bre, uzet ću ti sve, uzet ću ti sve, grečko i mečko, još jedan grečko i mečko. Šta je, pomerim se, ajde ti. Još nisi predao, zemljače, sad ćeš da predaš. Visim tu, dobro prijatelj, imaš pravo. Imaš pravo. Da ja da odigram nešto, sunce ti poljevim. Na skakačev 7, dama ka 4, vrlo neprijetan potez, pazi. Vrlo neprijetan potez koji mogu da ga vodim u bioskop, pazi. Vrlo neprijetan potez. Visi baba tu, visi tu, ideje, hajduci, uskoci i tako bliže šire, dalje, gore i dole. Pa nemoj, volim karokan. Zapamtite, dođite kod Ekija na kanal da zajedno radimo prepodne. A u sunce ti poljebim. Čakaj bre, visiš tu, prijatelju. Visi tebi, visi meni, više tebi nego meni. Pazi ovde, kad hajduci uskoci utrče, znaš ovo ono. Joj, pa nemoj. Pazi, kad utrče hajduci uskoci, vodiću te mala na more, preko Crne Gore. Prepodne, samo prepodne. Evo i posle se priča da sam ja ovakav i onakav. Dođi, dođi. Dođi, dođi mala, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome. Jesi vidio patuljke, zemljače? Zemljače, hoće skakati C6 da mi nabode. Jaj, ptico, ko te ne zna, skupo bi te platio, ptico. Ko te ne zna, skupo bi te platio. Pazi, skakati C6 uopšte nije naivno, brati. Ali nešto je najgore, nemam potez, nemam, brati. Pazi, kad potez nemam. Šta, da odigram, sunce ti poljubim. Au, brate, mili, ne sviđa mi se ovo. Moram da priznam da mi se ovo ne sviđa. Šta odigrati, Dejane? Dejane, odigraj nešto, Dejane! Šta odigrati, brati? Kako ti je Čerović, ko je sad pa taj, sunce ti poljubim? Ko je sad pa Čerović? Ko je sad Čerović? Da, da, ne znam, brate, umro je. Šalim se. Ne znam da je čovjek radi dan i noć, neke svoje stvari radi. Čekaj, pojedem ovdje. Teo nekto, moram da pojedem ovdje, izgubljena mi je pozicija. Teo nekto, moram da pojedem ovdje, ne smijem skakač F4. Šta sam uradio od one pozicije, sunce ti poljubim. Ne znam da je čovjek radi dan i noć, baš ga dugo nisam vidio, pazi. Baš ga dugo nisam vidio. Naravno, ovaj zemljak jede sve, brate, kao na Slavi jede. Ovaj zemljak sve jede, pretim tu. Jede zemljak kao na Slavi, brate. Jedi, zemljače, nemoj da mi budeš gladan, jede. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Dama D2, pazi dama D2, zanimljivo, znaš, može da utrči hajduci uskoci vrlo brzo sa dama D2, pazi. U, prijatelju moj, top D2, top C2, top G8. Skakač D3, dama D3, visi baba tebi, skakač G2, skakač D5, šta odigrati, šta odigrati, hojde igraj nešto, Dene, samo povuci potez. Drži vodu, drži vodu, Dene, drži vodu, Dene, nosi me, vodi me, naravno prijatelje, pratiš mate. Naravno da ću to da promenim. Naravno, prijatelji me, da ću to da promenim. Mora da te sere. Mora da te sere, zemljače. Mora da te sere. Mora da te sere. Šah ti je, zemljače. Šah ti je. Prijatelju. Prijatelju. Mu ide mi lanče. Jaj, dama deos. Da li te toliko sere, zemljače? Da li te toliko sere, vrati? Da li te toliko sere? Pa koliko dama imaš, sunce ti poljubim. Da li je moguće, brate mili, da je ga toliko sere, brate. Good game. Nevjerovatan čovjek, brate. Nevjerovatan čovjek da ih sere, brate, za sve pare, brate.
da mi da mat, brate. Nevjerovatno, šta ja radim, brate? Nevjerovatno, good game. Nevjerovatno, uđi kao Karakan zemljače. Napad panova, dobro. Idemo trio Fantastic Friends, dobro. Dobro, rolovano. Dobro, nesme B6. Čekaj, LF4, može LF4, sviđa mi se LF4. Top D1, top C1. Čekaj, ovde. Čekaj, dama je 4 preda odmaj. Šta radi ovaj zemljak? Šta radi ovaj zemljak? Visiš tu. Dobro. I sad tu imam ovo, da, top sa tom idejom. Dobro. Ajmo dalje. Ajmo dalje, dobro. H4, H5. H4, H5, stojiš ko luster u radnji zemljače. H4, H5. Jedna lepa pozicija, kao što možete vidjeti. Čovjek se ne plaši, sunce ti poljubim. Pazi, čovjek se mene ne plaši. Ali što ima da me se plašiš kad ću da te vodim u bioskop ovdje? Vidiš što radi čovjek, brate. Pogledaj ovo, sunce ti poljubim. Pogledaj ovo, brate. 1-0 za Milan! Ko je sad Milan, sunce ti poljubim? Ko je sad Milan je? Visi ovdje. Ko je Milan je? Ti ovo je, ti je. Ču tu da te... Ovdje ću da te razmontiram s D5 za sve pare. Ko je Milan, zemljače? Ko je Milan? Reci mi ko je Milan. Da ga ja pitam ko je Milan. Ko je Milan? Ko je Milan? Tako je, prijatelju. Tako se kokaju kokice. D5 u tikvu. Pojedem, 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 pojedem. Pojedem tamo, pojedem vamo i otvorim liniju. F5, F5, DNA, F5, bravo. Ma kakav Milan, bre. Kakvi bakrači, bre. Kakav Milan, bre. Čekaj, bre, ali on iz gornjeg, on iz Novog Sada ili... Odakle taj Milan? Jeli, zemljače, da te ja pitam. Od kad te sretoh? Evo me ovdje. A, fudbalski klub Milan. Ja rekao, ide Milan, ko je sad Milan, sunce ti poljubim. Kad nemam Milana da krene. Nisam te razumeo, izvini, molim. Izvini, zemljače, ko Boga te molim, izvini. Nemoj da mi zamjeriš, platit ćemo pivo. Konobar! Šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko, igram sudbine. Prepodn, samo prepodn. Baci to, zemljače, u kant. Ma bacila je, sve niz reku, ja ne mogu to. Visi tu, visi tu, visi ovde. Au, brate, moji rođini. Ovaj se ne zezza sa mnom, brate. Daći mi mati, brate. Ja tebi dam ovde jednu čičaglišu. Animali skier, brate. Dobro večer, druže, dobrodošli na stream. Kako si, što radiš, poštovanje? Neću, neću, dijamante. Molim te, preporuči me svima da dođu, ceo Maribor da dođe na moj kanal DTČS na Twitchu, Tasev D. Zapratite me, dođite da se družimo, poznamo, šalimo, zezamo, igramo na lichess.org. O, naravno, prijatelju, ovog smo malo prevodili bioskop. Welcome to stream, sir. Hoćeš opet, nećeš je četiri. Ajde, pet, na bodi je pet, molim te, na bodi je pet. Pa zašto si takav čovjek, brate? Neću, neću, dijamante, suvo zlato, brilijante. Ajde se pet, dim kako dišiš. Hvala. G6, malo da ga maš, ono. Dobro. Visiš tu, prijatelju. Dama B6, visiš tu. Pojedem, hoću tu, hoću tu. O, LG6, ova će da puca. I Jujala će da puca, sunce ti poljubim. Pa nek puca, brate. Pa valjda ja imam nešto u životu. Sunce ti poljubim, Dene. Ma nek puca, brate. Ma nek puca, prijatelju. Ma nek puca, brate, mili. Ma i treba da puca, veruj mi, treba da puca. Neka puca, ako treba da puca, neka puca, brate. Što nisi smeo da uzmeš? Da te vodim na more, da potrošim silne pare, na zlate sandale. Možda skakač F5, možda top F3. Hvala puno, zemljače, hvala ti do neba, zemljače. Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Možda šah ovdje. Možda tu šah, jedan, vidim kako diše. I kad pojede tu šah pa se prepakujem. Šah ovdje pa tamo. Ma pada mi zastavica, sunce ti poljubim, nisam vidio da sam dao bersek. Hvala puno, dao sam mu, tražio si sve, sve sam ti dala, tebi reći ne, nikad nisam znala, čitav moj si svet, za druge neću da znam. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema, prepodne. Ostaće pesma i uspomena na posljednjeg boema. Čekaj! Sunce ti poljubim, matirat će me ovdje. Jednoga dana
Žalit će mnogi što me više nemam. Ostaće pesma i uspomena. Dobro, izgubljena pozicija, to smo se složili. Prijatelji moji, to smo se složili. A još uvijek nije mat, pazi. Kad budeš dao mat, onda zovi. Bravo, good game. Nešto pričam, razmišljam, nema veze. Igramo za Trio Fantastico and Friends. Ajmo, Berserk, šta me brigajte. Ajmo malo, znaš, da igramo. Ne. 20 ljudi na streamu, idemo i treba da bude 2020, 220, tako i treba. Hvala vam puno ljudi na podršci. Hvala vam puno na svemu, hvala puno što dolazite na moj kanal. Treba da bude 1000 ljudi na mom streamu. Ne 20, 1020, 2020, 100.020. Pa gde sada stanem je? Pa gde sada stanem kad sam ušao, kad sam upalio ringlu na dvojku je? Pa gde sada stanem je? Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Molim vas, zapratite naših drugara, Serbian DAVG na YouTube-u, Laufer, dobar jedan drugar, zapratite ga tamo, više puta ga zaprati, nemoj da skidam kajš. Naravno, Grečko i Mečko, prijatelju, Grečko i Mečko, prijatelju. Čak i to da promenim. Nema na čemu, druže moj, uvek. Tako se poštuju drugari, naravno, uvek preporuka. Treba da nas bude milion, i to 2 miliona, šta milion, 2 miliona. Šta jedna karta? Daj mi 3 karte. Šta milion? Daj mi 3 karte, bre. 3 karte da mi daš. Ko se s nama druži, život mu je duži. Ko sa nama pije, dosadno mu nije. Prepodne, samo prepodne. Sam li to rekao? Nisam rekao. Nisam ja pričao o tome. Od kad te sretoh, ja nema mira. Lepota tvoja mene opija. Hoćeš tu da mi prodaš? Jaj, pa kakve su ti to fore? Kakve su... Šta si to u meni našla, moja ženice? Dimba, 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 dimba. Vidi ovo šta zemlja koja radi, brati. Pa da li si Dejane vinklovan za ovu godinu, Dejane? Da li si Dejane vinklovan za ovu godinu? Da li si vinklovan, brate moji rođeni? Da li sam vinklovan za ovu godinu? Kakva pesma? Vidiš da stojim ko luster u radnji. Nije mi, nije ona jedina na svetu. Prepodne. Pazi, nije ona jedina na svetu, prepodne. Grečko i Mečko, bre, prijatelju. I B4-ica, da te zakucam. Grečko! Čekaj ovdje. Stani, stani mala ti, ja ću te u pozorište voditi. Prepodne. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Posle tebe nijednu nisam tako voleo. Pa nemojte. Ali imali skir, bre. Da ćeš? Da ja dovatim, zemljače. Puca, sine, da ja dovatim. Sam bre doktor, bre, 190, 108 kila, tu je tako negde, ono, prilično. Idemo ljudi, hvala puno, ajmo, igramo na lichess.org za Trio Fantastico and Friends. Novlice, novlice, dobro večer, druže, dobro došli na stream, naravno da je lepo, moja žena lepa je. Dođi, dođi mala, da ti uzme meru, animalis here, veruj, veruj meni, starome švaleru, jaj, jaj, pa nemoj, opa, ide vođena. Da, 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 sad će, jo, ma naravno, zemljače, da ću ti dati Berserk, naravno, zemljače, da si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko kravica, ovo će da bude lepa, veruj mi, brat, veruj, veruj meni, verovo sam ti, zato što sam ti, verovala slepo, volela sam te, neke burgije, kao što vidite, ovo sam igrao, jedno 200 miliona puta, u životu, ne, prvo gricko da ga odvedem u pozorište, pa onda, znaš, da otvorim celo tablo. Ne, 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 ne daj da te ljubi on. Ma gricko, zemljače, pazio, žrtvujem pešaka da bi otvorio dijagonale, vertikale, linije, gore, dole, mene leđa. Vidi ovo, visi kao luster u radnji. Pazi, pojedem ovde. Pazi, hoću tu, hoću ovde, šta je ovo? Pazi ovde, ću da predaš ti ovo, prijatelj, višiš tu, višiš tu, višiš tu. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pazi, čista, da, nije najteža, ali tu je. Pazi, da sam te sreo ranije malo. Čekaj malo da razvučem pitu, hoću tu. Ne bi mi, ako uzme tu, ne sme, vesi, pa vesi, koloster, vesi. Tako je, prijatelj moj, tako ste koki i kokice, sa mnom. Čekaj bre... Vrati se, Neno, vrati, mami i tati, prepodne se vrati, mami, visim tu, ne smem B5, visim tamo. Hajde, moram da se grčim, au, brate, kako stojim loše. Od kad te sretoh, ja nema miru škorić, G4 puče figura. Naravno da to zemljak ne vidi, brate. Naravno da to zemljak ne može da vidi, za života ne može da vidi, naravno.
da to zemljak ne može da vidi za života. Može Remi. Može Remi, zemljače. Tope 3, naravno ti, naravno ćeš me matirati jednog dana, eto. Naravno. Naravno ćeš da me matira, ludak. Naravno će ludak da me matira, eto. Naravno ću dobiti mat ovde. Pazi, kad nemam pote, sunce ti poljubim. Naravno, brate. Au, brate, sad sam odigrao. Good game, ajmo dalje. Ajmo Trio Fantastico and Friends. Ajmo Trio Fantastico and Friends. Ne, ovo je prva, ovo je druga liga. Prva liga je najteža, ovo je druga liga. Molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASFD. O, naravno, zemljače, evo i tebi, brate. E4, E5. Španka, dobra, španska partija. Ajde, pojedemo jednom ovde, ovo nismo igrali večeras. Da, prva liga, da, ona je najteža, a ova je druga liga. Dobro. Hoću tu, hoću ovdje. Vidi ovo šta radi zemljaki. Vidi ovo, sunce ti poljubim šta radi zemljaki. LK6, LK6! Neću. Dođi, kod Kize, da te Kiza sredi, da te Kiza sredi. Pa naravno, zemljače, da ćeš ti sad tu, znaš, da me vodiš u pozorište, naravno. Čekaj bre, A4, A4, B4 i B4, B5. Dođi, B5, brate. Dođi kod Dekija, zemljače. Neće tebi Deki ništa. Prepodne. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, da te krasi skupa svila. Neće tebi Deki ništa ovde, veruj mi, brate. Neću ti ništa, ništa, ne boj se. Čekaj, sad ću D4 u tikvu. Au, brate, vidi ovo šta radi zemljaki. Vidi ovo šta radi zemljaki. Visi tu. Cela tabla visi, brate. Gricko i micko, bre, zemljače, gricko i micko. Ma nije ti ništa, zemljače. Da ti uzmem ovde, ne. Sad ću da ti pokažem zašto sam ja doktor, zemljače. Sad ću da ti pokažem. Dođi. Dođi mala, da ti uzme meru. Veruj meni, starome Schneideru. Čovjek igra, brate. Čovjek igra kao da smrt nije ništa, brate. Pa i nije. Pazi, čovjek igra kao da smrt nije ništa. Pa dobro, i nije. Čekaj malo ovdje. Čekaj malo da ti tu malo... Razmontiram ko staru kantu. Kante na prodaju, zemljače. Kante. Navali narode, prodaja kanti. Čekaj bre, višiš negde. Šta je ovo je? Sunce ti poljubim, čovjek igra. Čovjek igra! Ne mogu mu ništa. Pazi kad mu ne mogu ništa. Prepodne. Dođi. Dođi tu da dobiješ mat tu. Neću. Pa neće tebi Deki ništa, zemljače. Neće tebi Deki ništa! Prepodne. Bati tu kantu. Čik, pogodi. Šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila. Kritsko! Šak ti je bre. Šta je ovo sunce ti poljubim? Šta je ovo DNS sunce ti poljubim? Šta je ovo sunce ti poljubim? Bre, idemo bre, animal iskier bre, ajmo bre, uff, pumpik servis prvi deo, animal iskier, naravno brati, tako ste igra za ekipu, kao što ste mogli da vidite, tako ste igra za ekipu, good game, ajmo dalje, do zadnjega toma snage se boriš za ekipu, kad mi sutra budete preporučili, molim vas preporučite me da igram za vašu ekipu, jer sam pokazao da sam timski igrač, molim vas preporučite me da igram za vašu ekipu. Skakač G4, mala je ustro motko ovdje. Pojedem tu i predaš odmah. Pojedem tu i E5. E5 odmah. E5 odmah, predaš odmah. Visiš tu. Što je ovo? Pojedem ovdje. Pojedem ovdje. Ostao da je jak crni lavac. Dobro, H5. Možda H5. Možda to, da vidim kako dišiš. Nikako diš. Hvala puno.
Dobro, naravno, ne smem damom, zato što visi tu, visi tu. F3, pojede, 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 visi tamo, dobro. Pa, dobro. To je čisto litit više. Čisto litit više, zemljak igra dalje. Pa šta igra, zemljače, kolo je. Igra, imaš pravo da igraš. Igri, zemljače, imaš pravo da igraš. Ali visim i dalje ko luster, visim, a? Malo sam izgrešio ovde, malo više, naravno, Dejane, da dajem ljudima i šapom i kapom dajem, brati. Tu, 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 krat G7, krat H6. Da, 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 malo sam izgrešio ovde, možda nisam trebao da dam ovaj kvalitet. Možda. Ovo je gore, šta rajim? Izgubljena mi je pozicija, ovo je jak sada, ovo je jak mnogo. Mnogo jak ovaj, pazi. Visi dama G7. Ja to ne mogu da sprečim. Au, brate mili. Preti dama H4. Au, brate mili. Au, brate mili, ne mogu da ga sprečim. Au, brate mili, ne mogu da ga sprečim. Ne mogu da ga sprečim! Da li te sere? Da li te sere? Toliko te sere, brate. Da li te toliko sere, brate? Good game. Da li je ovo moguće, brate? Good game, ajmo Trio Fantastico and Friends, ajmo, idemo. Idemo. Da li je moguće ovo, brati? Još 16 minuta, ajmo, još 16 minuta. Čekaj da protanem ruke. Čekaj malo da se umijem, što kaže. Čekaj, nisam pivo! Što da ne? Good game, welcome to stream. Sicilijenka, koja je linija? Hoće zmaja? Nećeš, igrano mnogo puta, LC4, Scheveningen, dobro. Čekaj, stani polako, evo me ovde. Rolovano. Kralj H1. Sidem F4, F5. Skakač E2. Igrano mnogo puta. Možda tu, možda, F4, F5. Naravno, skakač E3. Naravno, skakač E3, LE3, top E3, top F3, top H3. Tako sam dobio na stotine partija. Na stotine partije sam tako dobio. F5. Bacila je sve niz reku. Ja ne mogu to. Posle tebe, ma, nosi zemljače. Jedi zemljače. Samo jedi zemljače. Nemoj slučajno da mi budeš gladan. Uzi ga zemljak. Iskakaš D5. Čekaj, pojedem ovdje. Čak i za početak da pojedem ovdje. Pretim top E7 i skakaš D5. Naravno da mi zemljak to ne da. Naravno. Moram nešto da igram. Igra dobro, čovjek. Igra dobro! Zašto Dejane daješ džabe? Zašto Dejane daješ džabe? Valjda nema mata. Valjda nema mata! Pretim tu, ne smijem da uzme tu. Valjda nema mata! Čekaj, pomerim se ovde. Čekaj, prijatelju, pomerim se ovde, visiš ovde. Hajduci, uskoci, zemljače, prvi deo! Šta je ovo, sunce ti poljubim? Što je ovo sunce ti poljubim? Valjda ću ga matirati ovdje. Valjda ću ga matirati ovdje. Ne mogu da dobijem partiju, brati. Pazi, ovo ne mogu da dobijem partiju, sunce ti poljubim. Pa nemoj Dejane džabe da daješ. Au, brate, šta sam uradio? Ma nije, brate, nego vidiš da jednostavno, ne znam, brate, stvarno ne znam šta se dešava, vidio si, igram 200 partija dobro i onda počinjem da, jednostavno kao da mi se ugasila mašina, brate.
Razumeš, kao da mi se ugasila mašina, brati. Kao da mi se ugasila mašina. Ne znam šta se dešava, brati. Igram dobro, ali kao da mi se ugasila mašina. Iz čista mira, kao da mi se ugasila mašina. Igram dobro, vidiš, znači sve stoji, ali kao da, znaš, nešto mi nedostaje, razumeš, u toj igri. Udahni duboko, vidiš da te hoću, ja bi tebe, devojko, i danju i noću. Pazi, praćkica. Pazi, praćkica! Vidi ovo, sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? F5, vidi ovo, razumevanje pozicije F5. Ovo, u životu nisam vidio F5, pazi. Pazi, u životu nisam vidio F5, pazi. A igrao sam na tonu partija, brate, na tonu svega. U životu nisam vidio potez F5, pazi. U životu, brate. Znači da sam ostario, brate. Znači da sam ostario, se kaže. Znači da sam ostario, brate. Ili ljudi znaju nešto što ja ne znam, definitivno, brate. Vidi ovo rupa, da se spotakneš, brate. Pazi, ja četiri u tikvu, ima da završiti, sine, za sve pare, brate. Definitivno je četiri u tikvu. A dobro. Šta da radim kad ne mogu tebi da se vratim? Čekaj bre, hajduci, uskoci. Čekaj prijatelju, hajduci, uskoci. Visiš tu, u nekim pozicijama. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj malo da račistim gužvu. Čekaj samo malo da račistim gužvu, pa ćemo da vidimo dalje, znaš. Samo malo da račistim gužvu, zemljače. Dana D4 i ovde imam. Ovo je strašno. Strašno. Ali dobro, ajmo dalje. Molim vas, zapratite me na YouTube, Deta Čest, na Twitchu, TASFD. Ako vam treba, trener šaha, analize, baze, engine-i. I tako bliže, šire, dalje, gore, dole. Saigrač u vašoj ekipi. Kontaktirajte me slobodno na tasfd@hotmail.com. Naravno, tu smo za svaku vrstu saradnje da se dogovorimo. I tako bliže, šire, i dalje, gore, i dole. Čekaj, G4, mu udarim bananu. Dođi, dođi. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome šmekeru. Naravno ću to pojesti. I B4 ga zakucam. Čekaj, idem vama. Dođi, gde ćeš? Dođi, dođi. Malo će da budeš u cungcvangu, a? Malo ćeš, prijatelj moj, da budeš... Čekaj, gurnem jednom. Ču dobijem partiju ovde. Ne mogu da dobijem partiju, sunce ti poljubim. Valjda. Valjda mogu da ga dobijem ovdje. Valjda mogu da ga dobijem ovdje. Pazi, pretim vrlo neprijatno. Pazi, pretim vrlo neprijatno da izađem. Izađem, Milanče. Visiš tu. Baci u kantu. A vidim, tamo je. Visiš ovdje. Visiš ovdje. Pa dobro. Valjda lovac je moj jači od tvog, brati. Valjda moj lovac, zemljače, jači u nekim pozicijama. Naravno. Naravno. Dođi, dođi. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome šmekeru. Dođi, dođi. Dođi kod Dekija, ma dođi, zemljače, kod Dekija, bre. Neću ti ništa, ništa, ne boj se, što nisi radio pre. Dvojca! Dvojca i Milojica! Samo da razvučem pitu. Samo, zemljače, da razvučem pitu, bre. Pita, bre, na razvlačenje, bre. Pita, zemljače, za razvlačenje, bre. Pita, bre, ti ja pokažem kako si igri u završnice prepodne. Good game, gospodine, good game. Samo da ti pokažem kako si igri u završnice by the tasem, prepodne. Čekaj, stane, protre. Čekaj, stane, bre. Idemo, trio fantastico in friends. Idemo. Dolje sam drugi, brate. Opa, welcome to stream, GM. Welcome to stream, GM. Ajme da vidimo šta igra GM. Čekaj, E6, malo promenim. Dobro, ajme malo da promenimo protiv GM-a. Ajde malo da promenimo protiv GM-a. Noro, C5, Francuska. Čista Francuska, pazi. U mojoj nekoj verziji Francuska. Dobro. Francuska u nekoj mojej verziji. Čekaj, H6, drži vodu. Dobro. Pa dobro, kralje F8 moram. Skakač A5, skakač C4. A5, A4. Kako treniram završnice? Pa lako je, igra, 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 radi, radi, radi. Samo rad, samo rad, brati, to je to. To je ceo život moj način. Znači, samo igram, analiziram, radim. Igram, analiziram, radim. To je moj način. To sam 1000 puta prijatelj moj rekao i opet ću da kažem. Znači, samo trebate ljudi da igrate i čim završite igru, analizirajte. I tako se uči.
Oću, majko, oću, gradsku čistoću, ja sam svoju sreću. Pazi, kad nabodem B5, jao, i zavrištaćeš velemajstore, vrištaćeš velemajstore, prepodne. Naravno, sve analiziram. Sve analiziram, na 3 minuta, na 5 minuta, sve analiziram. Pa tako sam napredovo, najiskrenije. Vi ste me, gospodine, pitali, ja sam odgovorio. Znači, pokazao sam vam moje analize, moje sve sam vam pokazao. Ako se sećate. I B5. Znači, sve sam vam pokazao, gospodine, ali tako? Čakaj, LG5. Visim tu. Visim tu, visi tamo, visi vamo. Možda LG5 mogu. Možda LG5 mogu. Dobro. Ne, nekad sam radio knjige, gospodine, ne radim knjige već duže vreme, najiskrenije. Zadnji put sam čitao malu šahovsku biblioteku 2000. godine. Ne, samo isključivo igram, analiziram i to mi je sve u životu. Stani polako, zemljače, imam malo problema ovdje, nemoj da mi zameriš. Malo visim ko luster protiv velemajstora. Čak i stani polako, prijatelju. Stani, prijatelju moj, malo, moram malo naš da smislim nešto. Jer ovdje će da me ubije kao siroče. Aj, grči se, brate. Da, nekad sam čitao knjige, sad isključivo samo igram i analiziram, to mi je sve u životu, igram i analiziram, znači pitali ste me, moram da ti odgovorim, naravno, F6 ne mogu, F6, kralje 7, visim tu, šta je ovo, DNS, sunce ti poljubim, šta je ovo, nisam zadovoljan, dobro, ne gospodine, ne, knjige sam nekad radio, nekada sam radio knjige, priznajem, sada ne, sada gospodine, sam u takvom svetu da moram da neke druge stvari radim, razumete? Čekaj ovdje. U prvom ognu mu skinem nekako, ovo mi je glup, iskreno. Možda sam treba F6, F6, ne, pa povuci F6, brate, mili, gurni F6, pa makar plafon pada, brate. Što je ovo, sunce ti poljubim? Čekaj, F6. Gde ćeš ti s tim, sunce ti poljubim? F5, sve u tikvu, brate. Ma sve u tikvu, zemljač. Ma idemo protiv velemajstra. Da. Fokus, da uzmeš top GM. Pa, brate, daće Bog i to jednog dana, prijatelj. Vidiš da se grčim, da se borim, na neki moj način se borim, sunce ti poljubim, borbeno. Čekaj. Čekaj, samo da mi ne proda nešto. Stani, molim te, malo sam ovde u problemu. A jesam te, jesam, voleo. Da, naravno, ne, sve sam analizirao, gledao sam. Znači, sve sam analizirao. Što je ovo, sunce ti poljubim? O, brate moj rođeni, šta je ovo, brate? Šta je ovo, sunce ti poljubi? Ovo će da me odnese, ima da je čovjek da me odnese sa table ovde, pazi. Znači, ne sviđa mi se pozicija. Znači, sve sam analizirao, sam sam analizirao neke pozicije, naravno, gospodine. Moram sve sam da radim, jer nemam trenera. Čekaj, stani, malo sam u problemu. Izvini, prijatelji moji, malo sam u problemu. Da, moram da promenim, visi tu, visi tebi. Čekaj, moram ovako. Izgubljen sam, čekaj malo, stani prijatelju, molim te. Što je ovo, ne sam da pojedem, mamu, smrdi iz usta. Izgleda da mu smrdi iz usta, što kaže naš narod. Izgleda da mu smrdi iz usta, izgubljena mi je pozicija. Ajde, moram malo da aktiviram svoje figure. Sve ću ti dam, samo da zaigram. Tu. Ajde, moram da se grčim. Izgubljena mi je pozicija, priznajem, ali dobro. Moram da se grčim. Nudim ti remi. Topka 6, mat, nije mat. Dobre, idi, sunce ti poljubim. A u brate, uplašio sam se da nije mat. Dobro. I to te sere. Naravno, zemljače, da ti to sere. Naravno. I totalno izgubljena pozicija. Dva više, čista dva više. Baci tu kantu, Dejane. E, moj Dejane, ja diskutujem, pričam. Pričaj, Dejane. Mogu samo da pričam. Good game. Dobra partija. Da li je moguće, brati? Dobro. Da, neke stvari sam analizirao, neke stvari sam gledao. Da, naravno, Berserk, hajmo. Ajmo, E4, D9. Ne, dama džabe, brate. Ajde, dobro. Igremo dalje, brate. Znači, ne obraćam pažnju. Pričam, diskutujem i čovjek mi proda. Debilan fazon mi proda, ali dobro.
Pa dobro, svako radi na svoj način, gospodine, to sam mnogo puta objasnio. Da svako radi na svoj način. I svako treba da radi na svoj način. Niko ne treba nikog da kopira. Svako radi, gospodine, na svoj način. Dam čoveku, dam mu treći potez, brate. Pa čemu da se nadam? Ne, ne obraćam pažnju, pričam, brate, diskutujem, brate. Good game. Diskutujem, brate. Diskutujem. Posveti se den igri. Ajmo, D4 skakač F6, dobro. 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 Rolovano. Dobro. Kraljeva indika Benoni. Nećeš, dobro. Skakač A5. Može skakač A5. A6, B5, čista. Čista, čista volg. B5, naravno B5, volg. Čista volg. Dobro, skakač A5, još bolje stoji. Ne, gospodine, sve super, nemoj ti meni, visi tu, visi ovde, baci tu kantu. Ne, gospodine, sve super, nemoj ti da brineš ništa. To je sve super, veruj mi. F5, Dene, jao, F5, brati. F5, Dene, povuci da preda zemlja kodma. E, ja i 6, ajde je 6. Pozi ovo kako stojim crnima, eti, ma, žrtvoj zemljači. Baci tu kantu, zemljači, ja da ti kažem. Skakar C6, skakar D4, visim tu. Dobro, dama D7. Skakač C6, skakač D4, baci u kantu. I D5 u tikvu. I D4 u tikvu. Dobro. Ja ne znam da što vidi ovo kako stoji zemljak. A dobro, zemljače, imaš pravo da me napadneš. Oko nove godine, naravno. I dalje ne razumijem ove ljude. Naravno ćeš dobiti remi, zemljače. Samo da pitam babu, zemljače. Bi to pre podne da je pitam. Super. Ne znam, trebalo bi da bude sutra meč sa Lauferom. Trebalo bi. Ako čovek ima vremena, može, ja sam za. Ajde, zemljače, baci tu kantu, stojiš ko luster u radnji. Neće da preda sunce ti poljevim. Neće zemljak da predajete. Da li je moguće da ovi zemljak igra još ovo? Dobro. Pojedem. Još uvijek igra čovek. Čovek još uvijek igra. Da li je moguće zemljače da igraš? Ma igraj, zemljače, baš me briga. Ajde, ajde, da ti daj mi tog, brate. Ajde, da vidimo šta će da igraš. Naravno, čeka čovjek da istekne vreme, vidi ovo, brate. Vidi ovo, brate, čeka čovjek da istekne vreme, brate. A, čekaj, brate, baš me briga šta ti čekaš. Baš me briga, da li imaš love, ja zbog love ne prodajem snove. A sam prevideo, pa naravno da jesam. Pa naravno da jesam. A, dobro, staraj me. Naravno da jesam, sve sam dao, brate. Sad sam dao što sam mogu da dam. Nema vese. I daću, opet ću da dam. No, opet ću da dam, brate. Opet ću da dam. Naravno ću i opet da dam. Pa, dobro. Možda i nisam izgubljen. Možda. Možda i nisam izgubljen ovdje. Možda. H5, H4, možda. Pa, dobro. Uću H4. Hoću H4. Hoću malo da ga montiram, nijem kako igra, brate. Nijem kako diše zemljak. Pojedem jednom. Pa dobro. Probam da dobijem ovo. Probam da dobijem ovo. Ne mogu da dobijem ovo. Ne mogu nikako da dobijem ovo, pazi. Pa, jaj, uzmi džabe na H2, Dene! Uzmi, Dene, džabe na H2, eti! Uzmi, Dene, džabe na H2! Na kraju mi pada zastavica, izgubljena pozicija i tako bliže, šire, dalje, gore i dole. Naravno će zemljak još da dobije ovo. Naravno će zemljak još da dobije ovo, jer mi pada zastavica. Good game. Bravo. Bravo, svaka čast, ljudi. Igrali smo... Na Lichessu za Trio Fantastico and Friends. Kao što vidite, dobro sam prošao 37. Četvrti za ekipu. Dobre. Nažalost, nekoliko sam loše odigrao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sam izgubio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sam dobio. Znači, jedno da kažemo, loše veče. Treba sam to mnogo bolje, mnogo jače da igram. Ali dobro, imao sam da kažem i dobre protivnike. Good game, good game, good game, good game.
dobre partije, dobre partije. Ali dobro, šta radiš, šta je, tu je. Jednostavno sam igrao ono kako sam znao, previđao sam dosta. Dobro, da kažemo, to je to. Šta ste pitali, ja slušam. Sada možda diskutujemo, izvinite. Nisam vas razumeo šta, gde, kako, da li da igramo, šta da igramo. S Lauferom? Da, može sutra, ako čovjek ima vremena. Laufer, da li si tu? Društvo, da li si tu? Uvijek dobro. Uvijek dobro. Uvijek dobro. Uvijek dobro. Uvijek dobro. Mnogo ljudima. Aj na pivo, i to što kažeš, ajmo na pivo. Kako se zove? Dobro, bilo je ovako malo teže veče, malo sam davao ljudima malo više, ali dobro, molim vas, zapratite me na YouTube, DTChess, na Twitchu, Tasev, da, Serbian, dava ga, da li si tu? Da li si tu, zemljače? Šta kaže? You are included, big loser. This is random, why you not draw you animal? Sorry. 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 Thank you very much. Very much. On meni kaže da sam veliki loser. Pa dobro, znači ja sam loser, bitno si ti dobar. Live protiv njega. Ne znam. Ne znam, veruj mi, pitao sam mnogo ljudi, mnogo svega. Niko se nije odazvao na moj poziv. NVM Vrebec. Niko se nije odazvao na mom pozivu. Radim ovo više od 2,5 mjeseca. Nijedan intermajstor, nijedan fide majstor, niko se nije odazvao mom pozivu da dođe da igramo. Naravno, ja ću da streamujem, naravno. Što da kažem, na neki način meni otežavajuća okolnost, samo kažem, ne branim se, samo kažem. Igram, pričam, streamujem, analiziram partiju kao što ste vidjeli. Znači, samo to mi je uslov. Hoću da igram, ali može čest kom, može li čest, nema problema, ali uslov je stream. Ja da streamujem, naravno. Naravno da streamujem, naravno, to mi je onako, to se podrazumeva. Mnogo ljudi sam pitao, mnogo ljudi sam pustio poruku na fejsu, ovamo, onamo. Niko se bukvalno nije javio da kaže, da li sam stavio nove preslake na autu? Pa nisam, zemljače, nisam. Jednoga dana želit će mnogi što me više nema. Ali dobro, da kažemo, to je to. Ali dobro, nadam se da će ljudi dolaziti na moj kanal, nadam se da će moj kanal zaživjeti. Da, ovo sam vam ostao dužan. Ovo sam vam ostao dužan, dragi moji drugari. Ovo sam vam ostao dužan. Želim da vam se zahvalim na ovome. Hvala vam do neba što dolazite na moj stream. Hvala vam do neba što podržavate moj trud, moj rad i tako dalje i tako dalje. Zašto neće da mi otvori? Zašto neće da mi otvori, zemljači? Šta mi, to puku internet? Nije. Nešto neće da mi otvori, dobro, ajde provamo, zašto neće da mi otvori? Možda mi internet zeza, malo, dobro. Malo mi internet zeza, valjda će se popraviti, valjda. Valjda će se popraviti. Neće da mi otvori, vidi ovo, brati. Vidi ovo, neće da mi otvori, što se ovo dešava, jete? Znači, da li je moguće da neće da mi otvori? Dobro, i moj kanal. Gdje mi je kanal, brati? Gdje su mi video klipovi? Nešto se dešava, brati. Nema mi... Nešto se dešava, ne znam šta se dešava. Možda nešto zabagovalo. Možda nešto zabagovalo. Htio sam da se zahvalim, prešao sam 300 subscribera. Prešao sam 300 subscribera na YouTube-u. Nešto je zabagalo, da vidim da li će da otvori preko telefona. A, server problem, problem server. Server problem. Server problem sa serverom. A, znači, server je problem, server je problem, ljudi. Nemojte mi zameriti. A, da, možda. Nešto je server problem, znači hoću da vam se zahvalim kako se zove svima vama što dolazite na moj stream.
svima vama što gledate moj stream, svima vama što mi pomažete na neki način da moj kanal uspe. Nadam se da će moj kanal uspeti. Nadam se da će dolaziti na hiljade i hiljade ljudi, da se upoznamo, družimo, radimo, naučimo, sarađujemo i tako dalje i tako dalje. Nadam se da će dolaziti na moj kanal hiljade i hiljade ljudi. Nadam se. To mi je želja. Nadam se da će se ta želja i ostvariti. Jer vidjeli ste da radim totalno drugačije od drugih, da sam totalno i mogu da se šalim i zezam i da objašnjavam sve vreme, da objašnjavam i poteze, i analize, i baze, i engine, i sve što me pitate, ja ću vam uvek najiskrenije odgovoriti, jer sam mnogo drugačiji od drugih. To nikad nemojte zaboravite. Hvala vam puno na tome. Hvala vam puno što mi dajete podršku. Hvala vam puno što dolazite na moj stream. Molim vas da pratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASEVD. Takođe, ako vam treba saradnik za analizu, bazu, engine, saveti, pomoć prilikom, kako se zove, analiza, sekundant, sa igrač u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasevd@hotmail.com, možemo sve da se govorimo. Ne znam šta se dešava, znači ne znam šta se dešava, nešto je to čudno da ne radi, da kažemo, nešto, vidite, baguje, nešto, znači nešto ovo nije kako treba. Evo vidite, znači problem, ne mogu da uđem na svoj kanal. Da li je moguće da ne mogu da uđem na svoj kanal, vidite? Da li je moguće, ali dobro. Ništa, sad ću da skinem video, naravno da uploadujem video i to je to. Hvala vam puno na svemu, thank you very much for all, thank you very much for support. Please, if you have a time, please come to my channel. Hanging with me, chat with me. Play chess with me, learn games with me, thank you very much for all, please share DTCS on YouTube, also TASEVD on Twitch, thank you very much for all, vidimo se sutra, hvala vam puno na podršci, hvala vam puno svemu, vidimo se, pozdrav, prijatno, hvala vam.